U Velikoj Plani se od 19. pa do 23. avgusta održava druga manifestacija ČEBE Fest 2019. Velika Plana. Kako protiče ovaj događaj, šta nas očekuje u naredna tri dana u jutarnjem programu televizije Jesenice, razgovaram sa gostima. Predrag Georgijev, vršilac dužnosti direktora Centra za kulturu Masuka, i Stefan Stih, pokretač ove ideje. Dobar dan, dobrodošli. Predraže, evo, Centar za kulturu Masuka se nekako priključio ovom događaju i svi mladi Velike Plane su pokrenuli čitavu ovu priču da se organizuje ovaj jedan događaj. Druga godina za redom. Da, jeste, lepo ste rekli. Druga godina za redom, za sad, eto, uspešno, već dva dana je prošlo od manifestacije. Eto, prošle godine još Stefan Sih došao sa tom idejom, predložio je, dogovorili smo se, ja mislim, za nekih 5 minuta, da sam naziv manifestacije, za sve što bude potrebno, rečeno je da će centar omogućiti i pomoći, jer smatramo da sve te javne ustanove, što kulture, što drugih delatnosti, trebaju da podrže te mlade ideje u svim gradovima, pa eto, tako da kažemo, ima i u Velikoj Plani mladih pokretača koji su se javili sa tim ciljem, a mi smo tu sve što možemo da uradimo, i tehnički, a i možda sa nekim sugestijama, savetima, da pomognemo da to zaživi. I što smo obojice pričali, to je plan i da postane neka tradicija i posle nas, da ostane ČEBE Fest. Dakle, drugi ČEBE Fest je već živi, već ima događaja. Evo, vi ste pokretač ove ideje, kako ste mi i rekli. Otkud vama ideja da bude ČEBE Fest? Pa, otkud ideja, eto, u mnogim gradima se održavaju slični festivali, eto, pa sam poželio zašto ne bi Velikoj Plani imali tako sličnu manifestaciju, da čisto obogatimo i kulturni život mladih, i da imaju, evo, leto je, da imaju razlog da izađe, da gledamo film, za druženje, za neki provod i tako je. Da. Dakle, eto, to je bila ideja. Ovogodišnji ČEBE Fest otvorio je film Kosa, da, Miloša Forgona, da. Mislim da je bio pravi izbor za ovogodišnje otvaranje, kultni film. Fenomenalno je bilo pre večer, i tada smo imali izložbu fotografija, imali smo fotokonkurs koji je trajao mesec dana, gde su srednjoškolci slali i ostali građani slali fotografik, i onda smo imali u 7 sati do pola 9 izložbu fotografija, od pola 9 smo imali i film, projekciju. E, sad samo da kažemo da se sve dešavanje događaju u Gradskom parku. Da, nedaleko od Centra za kulturu, da. I, dakle, tu su, osim filmova, tu su i propratni događaji. Dakle, evo da kažemo, prve večeri bila ta izložba, potom je bio film Kosa. Šta je bilo druge večeri? Argentinski film smo juče pustili, Triler, koji je dobio Oscar 2008. godine, Tajna njihovim očima, a pre toga smo pustili crtene filmove za najmlađe. Vodili smo računaj o najmlađima. Dobro. Šta nas danas očekuje u Gradskom parku? Pa danas nekde oko pola 7 do 19 časova je okupljanje, gde imamo 19 do 20 i 30 ili 20. A imamo danas javni čas plesa, tako da plesna škola Remix Dance će održati besplatno, naravno, za sve javni čas plesa, gde će na sve to učiti da plešemo, i bit će jedinstvena prilika da i oni koji ne znaju da plešu, da malo nauče neki korek. Da, upravo, tako da. Što se filma tiče, francuska komedija Idiotne večeri. Mislim da će biti komedija za sve generacije i da je jako dobra komedija. Što se naredna dva dana tiče, šta tu možemo da očekujemo? Može što sutra ne bi. Pa može, eto, sutra opet imamo 19 časova crtane filmove za naše najmlađe, a nakon toga u 20.30 imamo nemački, možda jedan od boljih filmova u 21. veku, Kompleks Bader-Meinhof. Govori o toj čuvenoj Bader-Meinhof organizaciji u zapadnoj Nemačkoj. Eto, neko malo, ajde da kažemo, kad smo Sih i ja pričali, da bude, eto, počeli smo sa Kosom i obeležavanje 50 godina od Woodstocka, sada opet malo, ajde da se bimamo, imali smo juče i najbolji argentinski film svih vremena, i on je 2008. dobio Oscara za jedan od najboljih filmova van engleskog govornog područja, pa eto, malo da bude šaroliko sa Kosom, gde smo obeležili i Woodstock i to tragično stradanje u Vijetnamu i taj čuveni hippie pokret. Gledali smo i van engleskog govornog područja, danas ćemo gledati francusku komediju, sutra Kompleks Bader-Meinhof, koji opet je u neku ruku, da kažemo, može se posmatrati kao istorijski film, a i ne kao klasičan istorijski, jer tu mogu i nešto i da nauče kako je to bilo 60. godina posle čuvenih studentskih pokreta 68. kako je Zapadna Evropa reagovala, i naravno u petak... Petak, posljedica, najbolji film možda... Svih vremena, da. Kazablanka, za kraj.
Dakle, u petak je samo predviđen film, ovih večeri je bilo, dakle, da. I ima tih propratnih sadržaja. Dakle, ima i matinea. Imaćemo i petak, verovatno ćemo imati isto pre ovaj ko zove puštenje filma, pustit ćemo opet neki propadni, možda crtani, tako nekada. Evo ono što ste vi na početku, i čini mi se i prošle godine i ove da. Godine, vaš slogan je Ćebe pod ruke, Pravac gradski park, imali Ćebedi, imali posetilaca, i kako reaguju planjeni na ovakav događaj? Pa pozitivno, ovo je vrlo pozitivno, eto, neka pozitivna promjena koja se svidjela mnogima, i kao, dosta se priča po gradu, i ono što me dosta raduje, tako da vidimo, sad sam ovih dana dobio dosta predloga za sljedeće godine, za nekih novih aktivnosti. Svako, možda i sadržaj neki. Svakako da sve se više ljudi se sada uključuje, a tek će se uključivati u budućnosti, da podignemo festival i da nadamo se da je jedna godina biti, da bude prepoznati na mapi Srbije. Dakle, Ćebe Fest 2019. Velika plana, održava se od 19. do 23. avgusta i vreme vas služi, to je ono što smo i gledali poslužile, ali eto, tako smo pričali, u slučaju da je, ne daj Bože, padala kiša, odmah bi se preselili u hol Centra za kulturu, ne bi bilo na otvorenom, ali bi bilo, svi bi poneli Ćebe iz parka u hol, tako da opet bilo bi, što bi se reklo, kontinuitet bi trajao. Da napomenem samo za ljude koji ne donesu Ćebe, mi smo obezbedili, ne mi duše, nego naši prijatelji iz Saveza izviđača su obezbedili 50 procerki, tako da što se tiče mesta za sedenje, nemamo nikakvih problema. I ulazi besplatno. I nisu numerisi na sedište. Obezbedili smo i kokice, naravno, žene koje prodaju kokice, dolaze do pomoći. Dakle, pravi užitak, naravno, kao apostolski užitak. I šareno je, što bi se reklo. Mislim, imamo i mlađu i stariju publiku, što bi rekao, dolaze porodično na filmove. Bilo je baš lepo gledati po oca, sina, ćerku i majku, kako su došli zajedno da gledaju kosu, pa slušati onako dok treba film, kaže, tako je bilo, mi smo 60-ih, 70-ih, objašnjavaju roditelji i deci kako je to vrijeme bilo, tako da eto, spojili smo neku lepu stvar, gde je opet neko nešto i čini mi se i naučio, barem ja takav utisak je. Dakle, osluškujete ono što planjeni govori i pripremate se već za naredni treći Ćebe Fest, je li tako? Da će Bog. Da. Ali treba izdržati još ova 2-3 dana. I ne samo to, nego želio sam da kažem da postaknem i ljudi iz drugih gradova da naprave sličan festival. Eto, neka budemo... Ali za početnik dođu kod vas u Veliku Planu. Pa naravno, može. Da. I onda budemo primjer drugima, što da ne. Predraže, dakle, evo, vi ste tu u pomoć čitavom ovom događaju, što se Centar za kulturu Masuka tiče, nekako to je letnja pauza, vreme za odmor svih vas, ali da, kada krećete... pozorišne i folklorne. Da, ali zapravo krećete onom punom parom, što možemo da očekujemo kratko? Kratko, od 1. septembra, kad počinje pozorišna sezona, nas očekuje rad na novoj predstavi, rad na novim koreografima što se tiče folklornog ansambla, očekuje nas gostovanja i naravno gostovanja kod nas, da dolaze naši prijatelji iz pozorišta i folklornih ansambla, i naravno priprema od septembra za krunu, verovatno, kulturne sezone Velike Plane, to su 42. Masukini pozorišni dani.